Vizija Hristovog monograma ili svetlost krsta sa natpisom u ovom znaku ćeš pobediti bili su po legendi znak Konstantinu koji put treba da sledi. Istorijske činjenice kažu da je nakon toga sna Konstantin u Rimu na Milviskom mostu izvojevao pobedu, postao vladar zapadnog dela Rimskog carstva, a u znak zahvalnosti za božansku naklonost februara 313. godine doneo je akt o toleranciji među religijama. Multimedijalna izložba San Čedomira Vasića inspirisana je ovim Konstantinovim snom. Ovo je zapravo jedna interpretacija koja se zasniva na vrlo ličnom ili subjektivnom posmatranju tog sna i mogućih posledica ili mogućeg doživljaja tog sna kasnije, znači od ljudi koji su to samo čuli kao priču. U idejnom i tematskom pogledu izložba San Čedomira Vasića, nastavak istraživanja i preispitivanja istorijskih događaja započetih ciklusom Klina Bašta 1992. godine. U tom kontekstu umetnik nudi sistem poruka u čijem središtu je ideja da ništa ne treba posmatrati jednoznačno. Izložba će svečano biti otvorena u petak 4. oktobra u 19. sati u Galeriji Srbija, a trajaće do 1. novembra.